U crkvenoj sali u Lapovu održano predavanje Život, dela i čuda svetog Nektarija Eginskog. Gužva i dobra ponuda obeležile današnju pijacu u Batočini. Završetak izgradnje poslednje deonice puta Kragujevac-Batočina u petak. Sutra uglavnom oblačno i svežije. U okviru manifestacije Dani Svete Petke u utorak je u crkvenoj sali u porti Hrama Svete Paraskeve u Lapovu održano predavanje o životu i čudima svetitelja Nektarija Eginskog. Predavanje pod nazivom Život, dela i čuda svetog Nektarija Eginskog održano je sa blagoslovom episkopa šumadijskog gospodina Jovana, a gost i predavač bila je Natalija Kovačević iz Atine, koja je živi svedok mnogih čuda i isceljenja pred moštima ovog sveca. U prepunoj crkvenoj sali u dvočasovnom predavanju sveštenstvo i mnogobrojni vernici imali su priliku da se na slikovit način upoznaju sa životom, ali i čudima svetog Nektarija Eginskog, o kojima svedoče mnogi ljudi koji su posetili Eginu. Među prisutnima, između ostalih, bio je i naš proslavljeni pevač Dragan Kojić-Keba, koji nam je po završetku preneo svoje utiske o predavanju. Dobro večer vama, Hit Plus televiziji i vašim gledalcima. Drago mi je, nisam odavno bio u Lapovu, a prvi put sam ovde u vašem hramu, u vašoj crkvi i u ovom prostoru, zdanju, stvarno je predivno i dosta ljudi je bilo na služenju popodnevnom. Danas je inače dan Svete Petke i bio sam prisutan ovde na predavanju Natalije Kovačević, koja već godinama tako verno i iskreno priča o Nektariju Eginskom, svecu, čudotvorcu. Inače, Natalija Kovačević je prijatelj moje porodice, ona živi u Atini i svi koji su bili večeras možda i bolje znaju od mene o toj gospođi koja to tako lepo propoveda i to je njena misija. Jednostavno ona je meni pričala i kako je, svi smo Božja deca, ali kako je ona postala jednostavno taj glasnogovornik najvećeg, verovatno, čudotvorca i iskrenog i pravog sveca, kome svi koji se iskreno mole od srca, što ja preporučujem uvek u životu, treba reći slava Bogu, dešavaju se čuda i rešavaju se problemi, uglavnom zdravstveni, na to se ljudi najviše žale. Bio sam prisutan, skoro 2 sata na tom predavanju Natalije Kovačević, koja je i pričala razna čuda koja su se dešavala, kojima je i ona bila prisutna. Iskreno, ja sam bio u Egini i poklonio sam moštima svetog Nektarija Eginskog i savjetujem svima ko je u mogućnosti da ode, nezavisno od problema, nešto može da se predupredi, da odu jer je poseban osjećaj biti tamo, doživeti to, namazati se tim uljem, biti na liturgiji. Ja sam bio 2 ili 3 dana i stvarno nosim fenomenalne utiske i opet ću naravno da idem. Tako da, kao svi vi ovde, a sala je bila prepuna i to mi je posebno drago, ljudi su svako slovo, svaku reč upijali, utapali u sebe, imali neka svoja pitanja i tako je bilo ono ležerno i poučno za sve. Vidimo da ste aktivno učestvovali u večerašnjem predavanju. Pa jesam. Kao i mnogi meštani Lapova, vidimo da su se obratili Nataliji posle, da svako ima neku muku, jasno. Pa jes, svi imamo, tako je. Mislim, svako ima nekakav problem i kao što je Natalija i rekla večeras i svi vaši propovodnici od sveštenika do svih lica koji su se složili sa time i to i Natalija lepo rekla. Molitva je nešto što je najjače ako čovjek to poželi i dozvoli da mu telo ispuni molitva. Treba čovjek da živi, da radi, da bude vredan i da jednostavno, ne mislim prepustiti sve Bogu i ne radite ništa. Čim molite se, to je već rad. Molite se, to je rad. I, kako bih rekao, ta Božja sila ima svoje zakone i radi na pravi način, a na nama svima je da verujemo u to
i da ono što je najvažnije, a to je i Natalija rekla, da se volimo između sebe, ne samo bližnjeg svog, nego uopšte u kakvom smo obliku, ovom ljudskom, dok smo u tom obliku, da širimo ljubav, da volimo i da verujemo u Gospoda Boga i da uvijek kažemo slava Bogu. Jednostavno ne mogu da vas ne pitam nešto o muzici. Vreme korone, znamo kakva je situacija, kako se vi snalazite? Što se tiče mog posla, ne radi se ništa, mislim, koncerti, diskoteke, klubovi, kafane, ništa, to je totalno već 6-7 meseci, sem nekih 2-3 nastupa i tako dalje, ali Bože zdravlja, proći će i to, snalazim se naravno kao i svi, opet, preživeće se. I gore stvari su se dešavale u ovoj zemlji, ali ovo je svetski problem, tako da moja poruka je svima, nezavisno od profesije kojom se ja bavim, razni stručnjaci govore, bežite od pevača kad pevaju, bacaju 10 metara, ma manite se toga, ljudi, pevajte. Pevanje je uvek drago Bogu. Verujte mi, u svakom mogućem obliku. Pesma je ta, kako se to već kaže, pojanje. Pesma je ta koja uvek unosi optimizam. Ja sam rekao, ne radim ništa. Radim i tekako. Kući uzmem gitaru, sviram, komponiram. Pa imam sigurno već 5-6 novih pesama koje sam uradio. Pa čekam to vreme da prođe, pa da se to lepo. Mada sam neke već i prezentirao. Možete slobodno ući na moj YouTube kanal i ima jedna pesma Trubačka sa Markom Markovićem. Čujte. Tako da moja neka prognoza je da će ovo sve nekako da potraje, ajde recimo do proleća i da će to već sve biti, da ćemo svi biti zaraženi, mislim, ljubavlju, a ne ovima. I pesmom. Hvala vam puno. Živjeli, pozdrav Lapovu, pozdrav vaše televizije Hit Plus, pa vidimo se u neko vreme, baš ono da zapevamo. Sveže i maglovito jutro nisu uticali na to da mnogobrojni meštani Batočine i okoline posete gradsku pijacu. Ponuda je bila veoma raznovrsna, a cene se nisu značajnije menjale u odnosu na prošli četvrtak. Kilogram kupusa moglo se kupiti po ceni od 25 do 35 dinara. Dunje su koštale 80, dok je za džak paprike babure trebalo izdvojiti 400 dinara.
Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Vlade Republike Srbije saopštilo je da se radovi na izgradnji poslednje deonice puta Kragujevac-Batočina u dužini od 4,5 km kroz Batočinu završavaju u petak 30. oktobra, kada će biti i puštena u saobraćaj. Završetkom radova na poslednjoj deonici biće kompletirano svih 25 km moderne brze saobraćajnice do Kragujevca. Radovi su obuhvatili izgradnju dve nove saobraćajne trake, kao i kompletnu rekonstrukciju i rehabilitaciju postojećih traka do sadašnjeg magistralnog puta. U toku izgradnje rešena su i komunalna pitanja, važna za kvalitet života stanovnika Batočine. Takođe, izgradnjom novog kružnog toka, osvetljenja, pešačkih staza i zaštitnih barijera u delu deonice koji prolazi kroz samo naselje Batočina, omogućena je veća propusna moć saobraćaja uz rešenje potencijalno opasnih mesta sa stanovišta bezbednosti saobraćaja, uzimajući u obzir potrebe lokalnog stanovništva. Ukupna vrednost investicije na izgradnji poslednje deonice puta Kragujevac-Batočina iznosila je 1,1 milijardu dinara. Narodna skupština Republike Srbije izabrala je sinoć novu vladu Republike Srbije. Za program nove vlade i kabinet premijerke Ane Brnabić glasalo je 227 od prisutna 232 narodna poslanika. Protiv je bilo 5 poslanika, uzdržanih nije bilo, a glasanju nije prisustvovalo njih 16. Nakon glasanja premijerka i članovi njenog kabineta svečano su položili zakletvu, čime počinje da im teče mandat. Posle položene zakletve, predsednica i članovi vlade potpisali su tekst zakletve i predali ga predsedniku Narodne skupštine Republike Srbije Ivici Dačiću. Udruženje Lokalno organizovanje Batočina organizuje veliku humanitarnu akciju za pomoć teško oboleloj 11-mesečnoj devojčici Minji Matić iz Cvetojevca, koja boluje od spinalne atrofije mišića tip 1 i za njeno lečenje u Americi potrebno je čak 2,4 miliona dolara. Budimo humani i pomozimo svi zajedno ovom malom anđelu da suze zameni osmehom i napravi svoj prvi korak. Vreme sutra u Batočini i okolini umereno do potpuno oblačno. Vetar će biti slab i umeren zapadni, brzine 19 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 8, dok će maksimalna dnevna dostići 14 podeljak. U crkvenoj sali u Lapovu održano predavanje Život, dela i čuda Svetog Nektarija Eginskog. Gužva i dobra ponuda obeležile današnju pijacu u Batočini. Završetak izgradnje poslednje deonice puta Kragujevac-Batočina u petak. Sutra uglavnom oblačno i svežije.